Ćao, mi smo Danka i Slaven, lica koja stoje iza brenda 2N. Bavimo se proizvodnjom najlepših drvenih noćnih lampi za decu. Danka i Slaven su par koji je rešio da napusti korporaciju kako bi zaplovio u uzbudljivi svet izrade igračaka i dekora za decu. Iako njihova priča počinje 2020. godine tik pred globalni karantin, za njih je ovo bio divan period. Period ulaska u sobe i srca kako mališana, tako i njihovih roditelja. Dečije lampe iz 2N radionice zaslužene su za nezaboravne uspomene i uživanje u najlepšim uspavankama širom zemlje. Kreatori ovog brenda vredno rade na tome da u budućnosti uz njihove lampe sanjare i deca regiona, ali i Evrope. Lampe brenda 2N su, pored predivnog dizajna i pastelnih boja, jedine u regionu koje nose CE sertifikat. On vam garantuje da je proizvod 100% bezbedan za dečije sobe i korišćenje. Čak i da presečete kabel koji je priključen u struju, ne postoji šansa da vam se nešto dogodi. Iako su dobar deo ovog trogodišnjeg puta finansirali iz sopstvenog budžeta, njihov rad nije prošao nezapaženo. Na samom početku dobili su nagradu Đorđa Vajferta kao društveno odgovorna firma, zatim ih je podržala fondacija Ane i Vlade Divac, a Danka se na prvom konkursu inženjerki našla među prvih 10 učesnica.